Dobar dan. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Izvolite da se poslužite. Evo, pogača. Pošto prvi put dolazite ovde u našu crkvu, evo ja ću malo da je izlomim. Pošto je ovo strastva nedelja časnog posta i baš mi je drago što ste baš danas došli u ispred naše crkve i veliki je praznik nam dolazi, a danas je veliki četvrtak kao strastvena nedelja. Imamo večeras čitanje 12 evanđelja, tako da je veliki dan i drago mi je što ste došli baš danas. Hvala vam. Izvolite, poslužite se. Evo i čaša vina. Pošto je danas i poslednje obraćanje bilo Hristovo sa svojim apostolima, bila je tajna večera i eto i to se uklapa u ovaj naš, u vaš dolazak danas i to se uklapa u tajnu večeru. Oni su, Hristos je dao, poslužio hleba svojim apostolima i poslužio vino, poslužio hleba kao telo Hristovo i vino kao krv Hristovu. Da bi na kraj, svim apostolima oprao noge i to znači u duhovnom smislu da se narod voli i da se narod slaže i da narod bude dobar i da apostoli šire sveto evanđelje posle jer je to bila poslednje viđenje sa apostolima, sa 12 apostola koje je on imao. Izvolite, poslužite se. Hvala vam. Poštovani gledalci, nalazimo se ispred crkve Vaznesenja Gospodnjeg u Žerovnici. Nekada i godinama unazad ovde se održavao sabor baš na dan Vaskrsa. Kako je to izgledalo ranijih godina, da li se i dalje organizuje i kako izgleda danas, razgovaramo sa aktivnim članom crkve Zoranom Mlađovićem. Zato ostanite uz nas i saznajte. Vaskrs je najveći hrišćanski praznik i simbolizuje pobedu života nad smrću. Na ovaj dan, Gospod Isus Hrist vaskrsao je iz mrtvih i svim ljudima darovao večni život. Vaskrs spada u pokretne praznike i praznuje se posle jevrejske pashe u prvu nedelju posle punog meseca koji pada na dan prolećne ravnodnevnice ili neposredno posle nje, ali nikada pre. Najranije može da padne 4. aprila, a najkasnije 8. maja po novom kalendaru. Ove godine obeležava se i proslavlja 24. aprila. Vaskrs je praznik nad praznicima i da nije bilo vaskrsenja, ne bi bilo spasenja. Zato imamo časni post i taj časni post traje 6 nedelja i mi smo danas u časnom postu, čekamo vaskrsenje, radujemo se jer Vaskrs nam donosi, jer do Vaskrsa je bilo, tako reći, umiranja, ali dolaskom Isusa Hrista i vaskrsenja njegovog, rod ljudski je spašen, on je došao i kao Boži sin i pretrpio je velike muke, zato je ovo strasna nedelja, u kome je stradao Hristos i ovo je nedelja stradanja Hrista, da bi mi u nedelju dočekali njegovo vaskrsenje i spasenje ne samo našeg roda, nego cele vaseljenje. Crkva u Žerovnici podignuta je u 16. veku i pominje se u Svetostefanskoj povelji manastiru Banjska.
Tokom godina rušena je i paljena, ali su je vernici sa ovih prostora obnovili, pa crkva i dan danas postoji i u njoj se održavaju liturgije i služenja. 1985. godine na portalu crkve postavljen je i naziv Crkva Vaznesenja Gospodnjeg. Mogu da vam kažem da je najveća zasluga od strane Nemanjića, jer je Banjska bila darodavac dve crkve na malom prostoru, Žerovnica i Banov Dol, koje nemaju ni kilometar daljine. To su napravljene dve crkve koje su tokom godine rušene, pa i sam manastir Banjska. I tako da su ti spisi dosta izgoreli, tako da mi u ovoj crkvi moramo da kažemo da je ona negde 16. vekom nastala, pa da li se rušila ili ne, po predanju i Svetostefanovskoj povelji, ovde je bila crkva, bila je crkva, a onda crkvište i posle toga 27. godine je obnovljena crkva. Naš narod je bio jako je bio raspoložen da se crkva obnovi i tad se obnovila crkva, a na portalu crkve 85. godine je postavljen naziv Vaznesenje Gospodnjeg. Zoran nam je ispričao i kako je tekla obnova crkve. Ja sam bio član crkvenog odbora, pa sam ovde postao predsednik crkvenog odbora i onda smo malo organizovali narod, malo sa novcem, malo sa nekim doprinosom. I onda smo počeli izgradnju, malo obnovu naše stare crkve, tako da ona sad, kao i što vidite, možete i da snimite. Ona je sad, mi smo doneli oltar, postavili smo oltar, mnoge stvari smo promenili, dole pod je bio od betona, pa smo onda mermer postavili, tako da je dosta radovo. Ovom prilikom posebnu zahvalnost uputio je porodici Veselinović, koja je doprinela mnogo kako bi crkva izgledala kako izgleda danas. Bogu hvala, oni su darodavci zvonika i dobili smo i zvonik kao donaciju, i tako da smo mnoge stvari promenili. Ovde dolazi dosta naroda, ja sam jedan od organizatora da se ovde crkva proširi, jer ovde sve više naroda dolazi, narod ovde, mlađi naraštaj, hvala Bogu, se danas ženi, tako da imamo dosta dece ovde, pa baš i na Vaskrsenje i na Spasov dan i na druge praznike, pa Boga mi i nedeljom, ovde se okuplja mnogo naroda, a baš na velike praznike ne mogu svi da stanu, čak se do zvonika narod bude. Ima istorijatova crkva i nadamo se da u budućnosti da ćemo da proširimo hram i da će još više vernika da nam dolazi, da pristiže iz drugih krajeva i tako. U ovoj crkvi okuplja se veliki broj vernika ovog, ali i okolnih sela. Dan kada je Gospod Isus Hrist vaskrsao, pobedio smrt i svima darovao večni život, u Žerovnici se oduvek obeležava saborom. Nekada su provodadžije dolazile na sabor kako bi devojke, koje su sa roditeljima pod ruku proslavljale praznik, upoznali sa momcima koje one odaberu. Kako su naši stari slavili Vaskrs, oni su slavili to što kaže naš narod, svako vreme nosi svoje breme, tako da i to breme je bilo interesantno, za nas danas malo neobično, ali moramo da kažemo, i ja sam sa starima razgovarao, pošto sam ja član crkve već 30 i kusur godina, tako da sam razgovarao sa našim starim ljudima koji su, kaže, dolazili sa svojim ćerkama koje su imali čak i do 20 godina, ruku pod ruku, nisu ih pustali same da dođu, ali su ih ipak stalno dovodili na Vaskrs i ovde je bilo puno naroda i održavale su se
posle molitve održavale su se igranke, ali strogo su devojke bile uz svoje majke i očeve. Tako da ne bi neki muškarac prevario neku devojku i tako sve je to bilo. I nadam se da je to bilo i na neki način i dobro. Kasnije su bili sabori drugačiji, kad su naši stari nama i preneli deo vere i tako to, onda se drugačije ovde slavilo, bili su ovde imamo jedan teren koji se zove Lozine, ovo je mesto na Sendelskom imanju i crkva je, mora da se kaže i da se pohvali porodica Milić, da su oni dali zemlju da se pravi crkva i tad se crkva i pravila, baš na njihovom zemljištu. Imali smo ovde jedno mesto koje se zove Lozine, odmah ovde blizu, i tako da su se događali za vaskrsenje, događali su se posle molitve. Bilo je i muzike i svega, ali najvažnija stvar je bili su turniri fudbala. Tako da su dolazili Albanci iz Mitrovice, iz Bajgore, iz Čabre, znači dolazili su možda 5-6 ekipe iz Albanaca i tako mi smo se družili sa njima i bilo je baš, i to je bio jedan lep period kad smo sa Albancima bili u dobrim odnosima. Danas se proslavlja u miru, dolaze su u velikom broju, dolaze dosta mladi, dolaze i stari ljudi, dosta je ovde starih ljudi, što kažu, umrlo, upokojilo se, ali mladi ljudi su nastavili da dolaze. Veronauka je učinila svoje, imamo našeg sveštenika Miloja Petronijevića koji ima velike zasluge u ovom hramu. Imali smo starog crkvenjaka i on se borio koliko je mogao, pa smo sad, dok sam ja bio predsednik crkvenog odbora, mi smo mladog crkvenjaka izabrali Vladana Vasovića, koji je dosta isto doprinosio ovde i kad se služi, maže svešteniku, dobro, tu sam i ja i Bogu hvala. Ima još ljudi koji pomažu prilikom molitve, tako da je baš bude svečano, bude posluženje ovde, jer oni koji slave Spasov dan, mi imamo kolačare ovde, po 3-4 kolačara koji za slavu, za Spasov dan uzimaju kolač i oni tog dana i za Vaznesenje Gospodnje i za Vaskrs, znači za Vaskrs, oni dođu, oni najviše donesu posluženje i tu se narod posluži sa hranom, pićem, tako bude dosta naroda, pa čak nekad budu i zvučnjaci sa malo muzike i tako, malo moderni. Za kraj našeg razgovora, Zoran je svim vernicima čestitao praznik. Da poželim svima praznik Hristov i mogu reći Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Pustite se okoli, dignite se smeri, Hristos smrti odoli, Hristos smeri. Poštovani gledaoci, evo nas, nalazimo se ispred imanja Zorana Mlađovića, koji je naš današnji domaćin, i u njegovoj porodičnoj kući upoznaćemo njegovu snaju, koja i dan danas šara jaja na tradicionalan način, pa ukoliko vas zanima, ostanite sa nama i saznajte kako se jaja šaraju voskom. Hoćemo li, Zorane? Ulazi želj nebo se vinu, otri se moćni pobeditelju, vero večno si ti na moštinu. Ukrašavanje i farbanje jaja jedan je od najlepših i najradosnijih običaja koji se nije iskorenio čak ni u gradovima. Zoranova snaja, Lidija Mlađović, iako mlada, svoje poreklo i običaje ne da zaboravu, pa tradicionalni način ukrašavanja jaja voskom usavršava iz godine u godinu. Ovo je jedna od najstarijih tehnika ukrašavanja jaja uskršnjih. Ja mislim da je nastalo još 5 uraka. Karakteristično je za oblast Prizrena, Orahovac, odakle ja vodim poreklo.
i uči se od malena. Bukvalno kad sam ona bila devojčica uz babu, uz mamu i tako sam počela da učim. S vremenom to išlo sve bolje i bolje i evo, dan danas mi je ostala ta tradicija. Kao što si rekla, to je baš onako karakteristično za Orahovac, veliku ploču i ostalo. Mi smo čuli da motivi i šare koje se rade ovde u našim krajevima i u Velikoj Hošći nisu iste. Pa eto, pošto si ti sa tih prostora, da li dalje radiš te motive kada si bila devojčica i koji su to motivi? Pa ja sam neki most između Orahovca i ovih naših krajeva, jer tamo sam se rodila, ovde sam odrasla, pa kombinujem. Za Orahovac su karakteristične šare u smislu vinograda, pošto je poznat proizvodnji vina. Pa onda grožđe, list, loze, tako nešto slično, neki cvetovi. Ja sve šare radim iz glave. Ne radim po nekom šablonu i nikad nisam našarala dva puta isto jaje. Sve iz mašte, iz glave, tačno. Na pitanje koliko je vremena, truda i strpljenja potrebno za ovu tehniku ukrašavanja jaja, ona odgovara. Pa na pogled, prvi pogled se čini da je lako i da može svako, međutim, uopšte nije tako. Treba dosta vremena, kao što sam već rekla, i teže je nego što se čini. Teže je jer oduzima dosta vremena. Na primjer, meni za nekih 9 jaja do 10 treba mi 4,5 do 5 sati. Ali kad nešto voliš, ništa nije teško. Ovom prilikom objasnila je i postupak kojim stvara umetnička dela. Najvažnija stvar je ovo pero. Međutim, pravi naziv mu je šararajka. Zbog šararajka, jer su naše babe kombinovali šara jaja. I tako je nastao taj naziv. Radi se od... Ovo drvo se radi od drvete loze. Po pravilu, i konac koji se nekad upotrebljavao za tkanje. Onda je bitno, ovo je u stvari levak. Levak koji liči na kljun. Vidite, ovo kad pogledate ovako, više liči na pticu nego na pero. I ovaj levak je obliku levka. Ovaj levak se nalazi ovde negde. I tu ulazi vosak koji se greje. Veoma je bitno da ona bude ugrejana i da se... Kada je grejemo, onda vosak teče kroz taj levak i evo, pušta nam ovde da možemo da radimo. Da ukrasimo. Da ukrasimo, da. A nakon samog ukrašavanja kada dođe, evo danas je Veliki četvrtak, pa je u nekim kućama običaj da se to radi četvrtkom, u nekim petkom, da. Šaranje jaja, bojanje, tako kažem. E sad, kakav je proces kada jaja treba da se ofarbaju? Da li to zahteva opet neko, nešto drugačije ili samo u vodu boja i to je to? Da, dole u Orahovcu je običaj da se danas na neki četvrtak ranom zorom farbaju jaja. Prvo jaje koje se našara i ofarba se zove čuvar kuće. Samo da ja vidim gde je. Evo, vidite. Ovo jaje se zove čuvar kuće i to jaje se prvo farba. I kada se ofarba, kada se izvadi iz farbe, tokom farbanja i kuvanja, ovaj vosak se odvaja od jajeta, pa nam ostaje lepa bela šara koja izgleda ovako. Na kraju, kad se jaje izvadi, krpa obično pamučna se namuče ulje i onda se to jaje obriše i bude onako lepo sjajno i makne se višak voska koji je ostalo. Jaje se farbaju u spomene na događaj kada je sveta Marija Magdalena Mironosnica, devojka koja je sa Bogorodicom neprekidno bila uz Hrista u toku njegovog golgotskog stradanja i kojoj se Hrist prvi javio po Vaskrsenju, putovala u Rim da propoveda Evanđelje i posetila cara Tiberija. Tada mu je, prema verovanju, u znak pažnje kao poklon, predala crveno jaje i pozdravila ga rečima Hristos Voskrese. Crvena boja simbolizuje spasiteljevu nevino prolivenu krv na Golgoti, ali je crvena boja istovremeno i boja Vaskrsenja. Prema verovanju, Vaskrsenja nema bez stradanja i smrti. To je dakle prvenstveno boja hrišćana i crkve. Prvo obojeno jaje naziva se čuvar kuća.
Štiti kuću, ranije su to ljudi radili, ja mislim da bi štitili njivu, vinograd od groma, od poplava, njive. Danas u nekim selima postoji običaj kada, primjer, je nevreme ili jaka grmljavina, stave čuvar kuće na prozor da bi štitilo od toga. I Lidija je u simboličnoj atmosferi ukrašavanja jaja uputila čestitke svim gledaocima Dankos Plus televizije. Želim da ga provedu u miru, zdravlju i veselju, najviše u miru zbog ove naše cijele situacije. Da poštuju stare običaje i svoje pretke i da budemo tu, da ostanemo tu gde smo dan danas. O Isuse, sati, spasitelju, ti ostavi našem stvoritelju.